ekologiji govorimo mnogo, ali ne činimo dovoljno da bismo stanje u gradu i državi doveli do nivoa makar sličnog ostalim zemljama u Evropi. A Evropi moramo da se približimo ukoliko želimo da uđemo u Evropsku uniju. Poglavlje o ekologiji je najzahtevnije i njegova suština je edukacija na podizanju svesti. Niš je grad koji na tom polju čini korake, možda ne krupne, ali značajne. Jedini je grad u Srbiji koji punih 15 godina ima festival ekološkog filma, čiji je cilj upravo edukacija, posebno mladi. Medijska ekološka mreža Ekopolis punih 15 godina kroz različite aktivnosti radi na podizanju ekološke svesti stanovništva, posebno dece i omladine. Mi pokušavamo da animiramo ne samo mlade ljude koji uglavnom su prisutni na ovakvim festivalima, nego i lokalne političare, one koji su zaista imaju u svojim rukama neka sredstva drugačija da tu aktivnu svest da aktiviraju. Tako da nadamo se da će ovaj, na neki način, jubilarni festival da bude jedan poziv široj publici da najzad shvatimo da ono što je najvažnije danas, to je da sačuvamo našu majku zemlju, planetu, kroz nju, naravno, i sebe. Ova smotra zaista ima jedan interesantan program koji je spoj ekoloških dokumentarnih ostvarenja i iz oblasti ekologije, odnosno arheologije. Taj spoj ekologije i arheologije znači otvara jednu mogućnost da zaista globalno razmišljamo o nečemu što je planeta, zemlja, što je naše nasleđe, nešto što nismo istražili, nešto što nismo saznali i ono što danas imamo, a ne umemo da ga čuvamo, znači našu prirodu, naše životno okruženje. Filmovi su iz raznih zemalja, pošto se radi o neprofitnoj organizaciji, mi zahvaljujući saradnji sa ambasadama i inostranim kulturnim centrima obezbeđujemo ta ostvarenja i uglavnom su to autori koji su učestvovali na međunarodnim festivalima, dobili nagrade i na taj način želimo da zaista deo kulturnog stvaralaštva, bar kada se radi o dokumentarnom filmu, prikažemo i ovde na jugu Srbije, da se sve ono ne dešava u Beogradu samo, nego da i mi možemo da vidimo ono što su vredna ostvarenja. U proteklih deceniju i po ova smotra je građanima Niša ponudila 300 filmova iz mnogo zemalja sa ekološkom i arheološkom sadržinom, sa namerom da podstakne ljude na razmišljanje o važnosti zaštite životne sredine i prirodnog bogatstva koje posjedujemo. Reč je o jedinstvenoj smotri ovakve vrste u Srbiji, pa je namera organizatora da naredne godine preraste u festival na kojem će biti nagrađivani stvaraoci filmova sa ekološkom sadržinom, posebno mladih ljudi. Od kakvog su značaja, profesore, ovakvi događaji, imajući u vidu da festival poput Ekopolis Festa, mislim da ne postoji u Srbiji? Koliko je meni poznato, ne. Mada ako nam je doprinos da takvih festivala bude više, nama ne smeta, naprotiv. Ovo je 14. praktično godina je za nama Ekopolis Festa, a to negde u teoriji donosi tu vrednost tradicionalnosti. Valjda nije slučajno 14. godina, jer 15. put možemo da kažemo da je ovo tradicionalni festival. Dakle, tradicija je sad već nešto što je uz nas, a značaj festivala toliko seže duboko u raznorazne oblasti da bi nam trebalo možda više ovakvih emisija. Je li to način da ljude naviknemo, da malo više saznaju o ekologiji, da ova deca koja su danas sa nama nauče koju reč više o ekološkim problemima i prirodi? I reč i model razmišljanja i što šta još. Naravno, nije nam prevashodno da ih učimo, prevashodno je da menjamo svest. Da ih naviknemo da poštuju prirodu. Da ih pomognemo da neke stvari sagledaju. Promena svesti je najteža promena
od svih koje nam trebaju. I promena koja je u osnovi svih promena. Ako smo za ovih 15 godina uspeli da malo promenimo svest o tome gde smo, šta smo, ko smo, i najzad šta je potrebno da bismo svoj život primerili okruženju, da bismo okruženje sačuvali, jer je za nas, jer ćemo tu živeti i dalje, onda je to vrednost bez presedana. Meni se čini, profesore, da je menjanje svesti teško, ali posebno teško u oblasti ekologije i zaštite životne sredine. Možda najteže tu, zato su verovatno i ona čuvena poglavlja 25, recimo, najteža za ostvarivanje, najteža za otvaranje, najteža za zatvaranje. Kasnije, prva se otvaraju, poslednja se zatvaraju. Ogromni su novci potrebni za realizaciju takvih projekata. I naravno upućuje na to da smo mi kao društvena zajednica dosta toga propustili. Propustili pre svega u odnosu prema sredini u kojoj živimo, prema nama samima. Jer ako smo zagadili sredinu, onda je zagađeno i tu gde, to mesto gde dišemo, gde stvaramo, gde živimo. Promena svesti je početak svega. Naravno, to nije samo ekološki problem, to nije samo problem života u određenoj sredini koju smo na ovaj ili na onaj način devastirali, a jesmo, i to u nekoj meri koja više nije bezazlena. To je i, pošto smo mi, i festival arheološkog i ekološkog filma. Taj spoj je na izgled malo čudan, međutim, arheologija nas uči odakle smo, ko smo. To stalno ponavljam iz godine u godinu, a ekologija nas uči kako ćemo dalje. U kombinaciji te dve oblasti mi imamo takve potencijale od kojih možda ova zajednica, konkretno govorimo o Niškom regionu, jer nekako tu najviše živimo i stvaramo, može da živi. Pazite, tu je i turizam. Tu je i predstavljanje naše baštine. Tu je i naše poimanje našeg porekla. Koliko mi zapravo znamo o našoj okolini, o našoj istoriji, o našem poreklu? Bojim se da to nije znanje koje je vredno pomena. Pa kako da se probudimo? Loše nam ide. Loše nam ide, ali to ne znači da... Ali to ne znači. Da ne može bolje. Da ne može bolje, naravno, može bolje, mora bolje. Bez obzira na učinak, odmah da vam kažem, bez obzira da li smo uspeli ili nismo. To nikako ne može značiti, ne treba da znači da mi prestanemo. Verovatno će se tu negde uspeh, možda se već uspeh krije iza nekog ćoškića. Krive Drine nije moguće ispraviti, ali ne smemo prestati to da radimo. Ako je to Andrić tako lepo primetio, mislim da je naša obaveza da to radimo. Naravno, arheologija, uopšte istraživanje, putopisni programi, a festival je poprilično toga prikazao u posljednjih 14 godina, evo sad i ove godine će imati zapaženo ostvarenje, da možemo da spojimo te dve kategorije, jer to što smo crpli iz prošlosti, treba i da sačuvamo u budućnosti. E, to bez tog spoja ne može. Šta ste rekli vašim studentima? Ovo su vaši studenti. Gde ih vodite? Šta ćete im pokazati? Oni su volonteri na ovom festivalu. Jesu, deo njih su volonteri na ovom festivalu. Ovo je druga godina komunikologije na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Nišu. I to je bio jedan projekat, naš zajednički projekat, mislim na studente i moj, da pokušamo nešto što do sada nismo probali. Jedan put sam ja eksperimentisao sa master nivom u tom domenu, bilo je uspešno, ali to je ipak nivo koji je onako završni studijski, akademski. Druga godina, praktično oni su tek na početku, i ja sam se malo pribojavao da će to da bude dobro ili ne. Međutim, uz moje veliko iznenađenje i naravno podršku veliku njima, takvu su spremnost, takvu su ozbiljnost pokazali. Da ostaje samo ponos, naravno, i normalno je da je onako završnica na ovom festivalu, jer i vreme to koje se završava obeležavanjem
dana ekologije. I naravno, izraz njihove svesti, njihove ozbiljnosti i njihove posvećenosti. Mesec dana su oni prema zajedničkom projektu, prema zajedničkom dogovoru, sad sam im danas rekao da su se popeli na glavu i medijima, i Nišlijama, i ostalima u Srbiji, i da je to odlično, i da tamo treba da ostanu. Ne zato što treba da dosađuju ljudima, nego zato što treba da šire određene dobre stvari, dobre zamisli, i oni podižu svest, i to su budući PR menadžeri. Zapravo ja od ovih svih tribina koje su organizovali, ja već njih vidim kao PR menadžer. Od ovih mladih ljudi zavisi hoćemo li promeniti zajednicu po pitanju poimanja ekologije kao važnog segmenta u našem životu ili ćemo nastaviti da se prema prirodi odnosimo kao prema zadnjoj rupi na svirali. To svakako ne bi valjalo jer priroda mnogo daje, ali i najstrože kažnjava ljudske greške i propuste.